Ćao svima, ja se zovem Alberto, imam 20 godina, dolazim iz Brazila. Bilo mi dosadno, pa sam došao na ideju da napravim kanal na YouTube na srpskom jeziku. Ja sam živeo u Srbiji godinu i po dana, bio sam na razmjeni tamo, išao u školu, u srednju školu, u mužičku školu u Lazarevcu, i tad sam počeo da učim baš jezik. Meni je srpski jezik mnogo interesantan jezik, ali od kad sam se vratio kući, ne znam šta da radim sa srpskim i počeo sam da ga zaboravim. I onda mi je pao na pamet da napravim kanal na YouTube-u. Nada se da će ovo neko gledati. I to je to za sad, ljudi. Pozdrav!